Rezultati su dosta dobri. Ovi rezultati samo govore u prilog toga da mere koje smo preduzeli i napor koji je uložilo kompletno naše društvo da suzbijemo ovu epidemiju daju svoje rezultate. Izuzetno je bitno da imamo sve manji i manji broj obolih, odnosno u ukupnom procentu testiranih broj pozitivnih rezultata polako, ali stabilno pada, ali ni u kom slučaju ne smemo da se zavaramo i da pomislimo da je posao završen, da se epidemija završila. Mi smo uspeli da priču stavimo pod kontrolu, ali će nam trebati još izvestan vremenski period da se održe ovako stabilni rezultati i da se spreči eventualno novo povećanje broja obolelih. Znači, uspeli smo za sada da stvar držimo pod kontrolom, ali nam je i dalje potreban veliki oprez i dalje nam je potrebno poštovanje svih mera i saradnja svih u našoj zemlji da bismo ovaj trend uspeli da održimo i da na kraju, kada bude došlo adekvatno vreme, odnosno kad broj obolelih zaista bude mali, možemo da kažemo da smo uspešno završili kompletan posao. Znači, ovo je dobro, ali i dalje nema opuštanja, i dalje moramo da mislimo o tome da može i tekako da se epidemija vrati, odnosno da se broj obolelih poveća, ako budemo pokazali neozbiljnost u sprovođenju mera i poštovanju normalno istih, a na nama kliničarima je da se i dalje za svakog našeg obolelog maksimalno borimo i da se potrudimo da povećavamo i dalje broj uspešno izlečenih pacijenata.